Ljubav jača od svega. Teodora i Bojan ponovo zajedno. Teodora Radojičić i Bojan Todorovski rešili su svoje nesuglasice i ljubav ponovo cveta. Ona je imala razgovor sa Bojanom i oprostila mu je sve. Kako je glasovima publike on vraćen u vilu, njenoj sreći nema kraja. U tajnoj sobi su svoju radost što su ponovo zajedno podelili sa gledaocima. Večera se moj Boki vratio i videla sam da su mnogi ljudi ovde zli. I ako kojim slučajem ja izađem, on će biti tu da se bori za nas. To je ono što mene zanima, kako će opstati u realitiju i biti mi veran. Mi smo imali razgovor i rešili smo sve. On je sve objasnio i ja sam procenila da je on iskren. Nadam se da nisam bila u pravu kada sam sumnjala, ali opet kažem, vreme će pokazati, rekla je Teodora. Hvala svima što su glasali za mene i sada mi se ostvarila želja da budem ovde sa mojom devojkom. Oprostila mi je, mene ovde ne zanima ni jedna druga devojka i ja ću se ovde boriti za nas, rekao je Bojan.